nego od uvek sam se pitao zašto je Duško Tošić izabrao Jecu za ženu, ali taj odgovor se sam nameće, zbog ovih lopti bre, da ne kažem lopata. Pa da, fudbaler je to profesionalna deformacija. Viki nema tolike lopte što kod nje izaziva ozbiljne glavobolje. Viki, kolike bi ti volela? To licne, nemoj da si skromna. Znaš da je skromnost danas mana, naročito u tim grudnim momentima. Ma ne nerviraj se, kupit će tebi Sale jedan par da lakše pritiskaš tasterom. Jel tako, Sale? Viki, koliko košta par tih lubenica? 500, 600, 700. Po kilogramu je. Da, uđeš u ordinaciju, kažeš komšija, daj kilo i po grudi, treba mi za emisiju. Nego Sale, hoćeš da isfinansiraš ti ovo ili nećeš? Au, vidi facu, ništa od toga. Čim spomeneš plaćanje, odmah je više za prirodu. Bosanac, bosanac, ti bi malo u štetu, a? Ana Bekuta je sam svoj majstor. Jeste, druženje sa Kebom je ostavilo traga. da pogađamo, čije je ovo sto? Mora da je Lukasove. Sigurno, da. Lukas ne deluje kao da je za šalu bato. A kako neć biti neurozan, 4 sata čamio čekajući kod sudije za prekršaje. Boske, odlično ti ide to poziranje, ali malo ti se taj srednji prst omako je. Sale, možemo li još malo da zezamo bosket? Hvala Sale, hvala. Aco, nemoj posle da se vređaš i da biješ ako ti neko kaže da si prolupo. Sad imamo i dokumentovano. Kad je Karleuša ostala bez teksta, to nešto znači. Znači da je neizlečiv slučaj. Aco, Aco, jesi li išao neku školu ili si ti kupio diplomu? Da vidimo šta kaže pulsmetar za Aci slučaj. Ušao je debelo u crveno je. Tako ti je to, brale, kad te stalno i bezobrazno gledaju Karleušine dudice. Sram ih bilo je. Pokri ih, jeco, porašće nam mortalitet. Abusanac, vidiš, posto opasan šarmer je. Ma video da je Žike Jakšića da ima svoju gimnaziju, pa što da Žika bude bolje od njega? Bolje da je ne začikamo, bacit će Karleušu na nas. Pa kad bolje pogledam, ne bi se bunio, žrtvovao bi se ja za to. Po uzoru na Željka Mitrovića, Jaca je krenuo da diriguje. Uči od najboljih. vidi, saletala se, zagleda u jeciku. Joj, prikačite ga na pulsmetar. Da je, Boske, neko te iznervirao? Izgubio si cvicangle. Deda opet spalio dženku. Marija, šalji slike na Viber, please. Nakon problema sa pojedinim medijima, AC rešio da se brani svim silama. Mora se pohvaliti direktoru, šta ga je život naučio, već. Da, ovako ću da nakutiram ove iz kurira, pa ću malo ove što su lajali. Da, pa će opet malo ove iz kurira, dosta su se kuririsali. Vidi ga, toliko se trudio da nam objasni kako nije agresivan tipa, vidi ovo je, vidi ovo. Ma ne bi on i mrava zgazio. Ne bi, samo bi ga patosirao. Ako ovako nastavi, neće više praviti najveće žurke na Balkanu. Umjesto žurki u areni, uskoro će biti boks meč Aca Lukas protiv novinara. Srećno, Roki! Ovo je Luki! sad ove silne pripreme imaju smisla. Ako ga Toške dohvati, treba će mu ovo boksersko znanje. Uf, odličan ti ovaj ugao, kolega, ala si naciljao ko mesi raklje. Pa za si sumnjao mere, ali kad bolje pogledam u gornjem predelu, ima smisla to s mesijem. Mesi, neće ništa ti škoditi. Hvala, Jeco, ali ako tako nastaviš, bit će mu buljaviji od Nenada Okanovića. Nego, šta se to šuška za glavnim stolom? Šuška se šuška, da će zvati Duška. Što bre? Pa vidiš, Aca navalio na Jelenu ko dete na trešnju. Pa šta ćeš, nepopravljivi lovac na Jelene. Otud mu rogovi, a ja mislio od Jarića. Hvala, posle tog skandala, Jaretinu sigurno više neće okusiti. zato je prešao na Jelene.